no ja odem u WC, i dođe Kalmeta za mnom i kaže on meni, drago prijatelju moj, ovo ti nikad neću životu zaboraviti. Nikad neću ti zaboraviti, ti si moje, sve god trebaš. Ja kažem, znate, da smo Kalmeta, pošto ja znam sve, ja vas molim da ovo me mi sad pišamo, ja i ono WC opišamo. Nismo do ovom došli sa mnom, posle suđenja. Zahvalit se. Dobro. Ja, ne morate mi se zahvaljivati. Već rekao, vi znate da imam neki dobri zahtjev, da je uvijek moj svjedočenja, bilo smo i zahtjevni. Mm-hmm. U ovoj zgradi, neću ja da kažem kod koga. Mm-hmm. Rekao, recite svom prijatelju, gospodinu, koji je tražio da svjedočim, da donese, da ispoštuje dogovor. Da ne okreći.